Ćao društvo, dobrodošli na moj YouTube kanal Iron Fitness. Bacite prvo pogled na ovu fantastičnu kombinaciju. Vidjeli ste i sami da se ova kombinacija sastoji od dve vežbe, i to od chin-up zgibova i od rolanja na pilates lopti. Na prvi pogled, kakve veze imaju chin-up zgibovi i ova vežba za trbušnjake? Na prvi pogled naravno nemaju nikakve, jer chin-up zgibovi pogađaju najviše, latisimuse, grudi i bicepse, dok rolanje na pilates lopti najviše pogađa prednji trbušni zid. Ja ću u ovom videoklipu pokušati činjenicama da vas ubedim da su chin-up zgibovi jedna od najboljih vežbi za pogađanje prednjeg trbušnog zida, a naravno i bočnog. Da krenem sa činjenicama. Naime, ovaj tekst sam našao na nekoliko mesta na internetu, dakle nekoliko sajtova stranih je izbacilo ovaj tekst, ovo istraživanje. Jedan doktor pod imenom Contreras je hteo da utvrdi koja to vežba najbolje pogađa prednji trbušni zid. I sad pomoću EMG metode, a sećate se da sam je pominjao u prethodnom videoklipu, dakle elektromiografija, gde se utvrđuje električni potencijal mišića prilikom kontrahovanja, tako? On je dakle hteo pomoću EMG metode da utvrdi koja vežba za trbušnjake je najefikasnija, odnosno najviše angažuje taj prednji trbušni zid. I u istraživanju je imao bezbroj tih vežbi za trbušnjake i utvrdio je da od svih tih vežbi za trbušnjake je najbolja rolanje ili na pilates lopti, rolanje na onom roleru, na šipci i tako dalje. U svakom slučaju klasično rolanje je najbolja po tom istraživanju vežba za trbušnjake.
Pored svih tih vežbi za trbušnjake ubacio je i u svoje istraživanje i chin-up zgibove. I zamislite šta je pronašao, odnosno šta je ta MG metoda pokazala, da se kod chin-up zgibova prednji trbušni zid za nijansu više angažuje nego kod rolanja. Prilikom tog istraživanja utvrdio je sledeće: kako chin-up zgibovi mogu da pogađaju maksimalno trbušni zid. Naime, prvo, chin-up zgibovi moraju da se izvode strogo kontrolisano i polagano. Nema žurbe, znači lagano dizanje, zadržavanje u gornjoj poziciji i polagano spuštanje. Pod broj 2, telo, odnosno trup i noge moraju da su nepomični, da su čvrsti, stabilni, dakle da zategnete trbušnjake prilikom rada koji će stabilizovati vaš trup i noge da se ne pomeraju. Pod broj 3 je takođe utvrdio da ako se doda dodatno opterećenje prilikom izvođenja chin-up zgibova u vidu tega ili bilo čega drugog, da to smanjuje efekat angažovanja trbušnih mišića. Stoga, ako hoćete da vas chin-up strašno pogađa, da strašno pogađa vaše trbušne mišiće, radite samo body weight chin-up zgibove, odnosno sa sopstvenom težinom. Ja sam na osnovu svega toga došao na sjajnu ideju zašto ne bi spojio te dve najbolje vežbe koje po njemu najviše angažuju prednji trbušni zid. Dakle, spojio sam chin-up zgibove i rolanje na pilates lopti i dobio sam sjajne rezultate. Ove dve vežbe, odnosno ova kombinacija, ovaj super set, sjajno pogađa trbušni zid. Samo je bitno, kao što ste mogli da vidite i na početku videoklipa, da obe vežbe izvodite lagano, kontrolisano, ne treba previše da se opterećujete koliko izvodite ponavljanja. Ja chin-up zgibove sam izvodio u 6 ponavljanja i odmah sam zatim prešao na rolanje koje izvodim takođe u 6 ponavljanja, dakle lagano dizanje, zadržavanje u gornjoj poziciji i spuštanje što se tiče zgibova, a što se tiče rolanja, lagano opružanje, zatim zadržavanje u tom opruženom položaju sekundu, dve i zatim lagano vraćanje. Napravim zatim pauzu od 60 sekundi, pa ponovim opet te dve vežbe. Na treningu znam da uradim od 5 do 10 ovih kombinacija, odnosno super seta. Vi ako tek krećete sa ovim super setom, možete da krenete sa 3 super seta, čisto da vidite kako vas sve to pogađa. Ne znam šta bi vam još rekao na temu ove dve vežbe. Izazivam vas da ih isprobate jer sjajno pogađaju prednji trbušni zid, pogađaju i bočni, ali prednji razaraju. I da mi javite vaše utiske ispod videoklipa, dakle u komentarima, kako vas pogađa ova kombinacija i šta ste vi zapazili tokom rada. Možete da vidite iza mene da sam u šumi, da je sve oko mene zeleno, proleće je, čuju se ptice, ovde gde stojim, sunce je, prelepo je, ja idem malo da uživam u šumi, vas ostavljam da razmislite o ovome što sam pričao i da što pre isprobate ovo što sam pokazao, a i ne zaboravite da ako vam se svidio ovaj videoklip, da se subscribe-ujete na moj kanal, znate zašto, da bi bili u toku, odnosno obavešteni kad izbacim novi i zanimljivi videoklip. Takođe, nemojte da zaboravite da ako želite sa mnom da trenirate, to možete da uradite kad god. Ako je vaš trenažni cilj da poboljšate vaše atletske performanse, a znate već šta je to poboljšanje snage, brzine, agilnosti, izdržljivosti i tako dalje, to je ako ste profesionalni sportista ili ste jednostavno rekreativac koji želi da radi na svom izgledu, znači da poveća mišićnu masu ili skine višak telesnih masti, jednostavno da uđe u formu. Slobodno me kontaktirajte, izložite mi koji je vaš trenažni cilj, odnosno šta želite da postignete i u kratkom tom razgovoru ja ću takođe da vam objasnim
iz čega se sastoje moji trenažni sistemi, gde izvodim treninge, koja je cena mojih treninga i verujem da ćemo se veoma brzo dogovoriti i početi sa zajedničkim treninzima. U svakom trenutku možete da naručite da vam izradim i ove kompletne mesečne planove treninga i ishrane. Dovoljno je samo da popunite upitnik koji se nalazi na mom sajtu. Pošaljete mi popunjen upitnik i ja na osnovu vaših odgovora sastavljam plan treninga ili ishrane, a možete i da naručite ovaj fantastični DVD pod nazivom Iron Core koji sam usmerio na poboljšanje ili na razvoj celokupnog jezgra, odnosno trbušnih mišića i mišića donjeg dela leđa. Sve vežbe iz ovog DVD-a izvodim s medicinkom, tako da navalite i naručite vaš primerak DVD-a još danas. Sve informacije o mojim uslugama kao i moj kontakt nalaze se ispod videoklipa u opisu videa. Do sledećeg gledanja, vidimo se!